Dragi moji, danas imam za vas jedan potpuno zdrav namaz, slatak, znači slatki namaz. Možete da doručkujete, znači stavite za doručak, a možete i za večeru ili za neku užinu, da ponesete na posto ili ne znam nija šta, znači evo ga. Jedan predlog, vidjet ćete i sami koliko je ukusno i koliko je jako zdravo, znači zdravija, najzdravija varijanta ne može biti zdravija od ovog. Eto, pa u daljem videu pogledajte kako sam ja to napravila i nadam se da ćete uživati. Evo, prvo što uradimo, to je znači badem, stavimo neku činicu, zdelicu, bilo šta, i sa vrelom vodom onako skroz potopimo i ostavimo da stoji. Ja ću vam reći otprilike koliko sam ja ostavila da stoji, znači da može da se ljušti posle. Evo kako para ide. Znači, toliko ostane da može da se oljušti posle. E, sada ćemo da probamo da li može. Stajalo je samo, pa je recimo 5 minuta. Evo ovako, vidite. Znači, ljušti se i može da se... Evo ovako, vidite. Znači, važno da se može oljušti jer sa ovom ljuskom ne bi bilo tako lepo, ne bi bilo ukusno da se jede. Znači možete vidjeti sa ljuskom, ali je lepše, puno lepše bez ljuske. Evo, ja ću sada nastavim ovo sve da oljuštim. Evo ovako. Znači samo ovako lagano, pošto vruće vode, ono se, evo vidite, baš se lako ljušti. Evo. Samo skinete tu kožicu i to je to. Evo, da vam ne duljem video zbog toga, znači ja ću to sve da uradim i onda se posle javim. Evo ovako izgleda kada smo ljuštili, znači bademe. E sada sljedeće šta radimo, to je da stavimo kokosovo brašno, da sameljamo onako na sitno skroz. Znači, u stvari kokosove ove, kako se to zove. Evo ovako, jedan. Dva. Tri. Četiri, evo ovako, stavit četiri, evo stavit ću još jedan, pet. Znači pet ćemo da stavimo i to ćemo da sameljamo na Nutribullet ili već kako imate šta, na ovo, ovako, znači na ovaj nož. Sameljamo da bude kao brašno. Znači tako. Kada smo sameljili, to ćemo da stavimo opet u jednu posudu ovako. I sad ćemo, znači ovaj badem, što smo ga očistili, isto staviti Nutribullet da sameljamo skroz. Ali sa drugim nožem, znači ne sa ovim nožem, nego sa ovim drugim nožem. Evo, znači kad smo samlili to, znači stavljamo sad ovdje unutra, pomešamo sa ovim. I ovo će nam biti jedan zdrav namaz. Sad ću vam pokazati još šta dodajemo unutra. E tako. Sad dodajemo ovako, kao što vidite, obično kokosovo mlijeko, znači možete da kupite gdje god, u limenci. I sada kada otvorimo, znači ne sipamo onaj mekani deo, nego samo stavljamo ovo što je onako u čvrstom stanju. A da bi dobili čvrsto, onda morate da stavite u frižider da se malo stvrdne. Znači sada samo dodajemo to. Evo ovako otprilike. Jedna. Dve kašike. Tri kašike. Evo. Znači dodat ćemo tri kašike toga. I vidjet ćemo da će nam trebati još malo da bude onako masa, da se lakše izmeša. Znači sad samo izmešate to. Dobro izmešajte. Dodat ću još malo mlijeka. Znači dodajete onoliko koliko vidite da vam treba da bude onako masa, da može da se maže na hleb. Inače ovo je znači zdrav namaz koji ima da se kupi ovdje u prodavnicama. Slično nešto, znači ovdje se zove mandel kokos. Ja sam napravila badem i kokos. I ovo ćemo ovako lijepo da umjesto marmelade, umjesto nekih nezdravih slatkih, mi ćemo da mažemo ovo. Kad smo izmešali, dodat ćemo još jedno dvije kašike, znači možete da stavite med ili bilo šta, znači od slatkog sirupa, agavin sirup, rižin sirup, šta već sve postoji, znači ko šta ima. To je jednostavno da vam bude malo slađe, pošto kokos i to nije baš tako slatko. Izmešamo i to je to. I evo ga, dragi moji, ovako to izgleda kad se izmeša, znači sad stavimo jednu, pripremite jednu onako teglicu
i možete da držite do 5 dana u frižideru. Znači ovdje nema ništa, tako da je kvarljivo jako, nije obično mlijeko nego je kokosovo. Stavite znači jednu teglu, imate za doručak ili večeru kad poželite da jedete. Znači umjesto marmelada, umjesto tako nekih slatkih stvari što ćete da kupite, euro krema ili ne znam nija šta, imate ovaj namaz koji također može da se kupi u radnjama, kao što sam već rekla, i ovdje se zove mandel kokos aušnit, ja mislim da se tako zove, nisam baš sigurna. Ako pronađem tu sliku, pošto sam ja to vidjela kod mojih, kad sam bila na ručku, ako pronađem tu sliku, ja ću vam baš ostaviti tu gore da vidite kako to izgleda u prodavnici. I ima, ja mislim, samo jedna radnja, ali natura, ili kako se već zove ovdje, to je kao zdravija, zdrava kuća, kako bi se to rekla. Eto, nadam se da ste zadovoljni i ovog puta sa ovim receptom i da ćete probati da napravite, jer vidjeli ste koliko je lako da se napravi i da će vam se dopasti, naravno. I eto, ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg videa i do sljedećeg viđenja. Ćao, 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 vaša Rajka Radolina, ćao!